U našoj ulici koja je 155 metara duga nema ulično svetlo, a kroz tu ulicu prolaze deca, pošto je tu u produžetku ulice dečje igralište, vodi se za školu, ambulantu i vrtić. Mi smo u prethodnom periodu, samo u prošle godine, asfaltirali zajedno sa gradom i rešili imovinsko-pravne odnose zajedno sa Upravom za imovinu u preko 25 ulica na teritoriji naše opštine. Nastavit ćemo u tom ritmu i ove godine. Udruženje penzionera gradske opštine Medijana. Tražimo prostor za naše druženje. Zato smo i došli kod gradonačelnice. Najvažnije je kada ljudi odu zadovoljni i kada nas kroz izvesno vreme, kada im se problem reši, pozovu da zaista vidimo da je problem rešen i da su oni ljudi konačno zadovoljni. Iako je to njegova parcela. Ti je se dogovarati. Taj greban više, to je stavljeno.